dobrodošli moji novi video, dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas nešto specijalno snimam, jako nostalgično za mene, znači ovdje jako dugo nisam bila. Prvo da kažem, tu je moj asistent, kamerman, mama. Kaži čao. Čao, čao. Uglavnom, danas snimam obilazak moje osnovne škole. Ovo je moja osnovna škola u Donjoj Trnavi, Branislav Nušić. U kojoj sam išla, znači ovdje imam tolke uspomene, sada ćemo da gajamo jedan po jedan. Ajde, uđite molim vas. Prvo što imamo ovdje jeste, postulosili smo se s zadnje strane. Da, teren i s one strane tamo ljulje na koje sam ja uvek išla. Znači, bukvalno svaki čas fizičkog, ovi tamo igraju na terenu loptu, a ja uvek na ljuljačku. I par puta, mi se desilo da me, tresne lopta, ali dobro, Bože moj. Čak mi se jednom desilo da sam pao sa ljuljačke. Ali dobro, Bože moj. Dakle, ovdje bukvalno sam provodila non stop. Klupica na kojoj sam non stop sedela sa mojim drugaricama. Jedna je malo slomljena, ali dobro. Da, jedna je malo slomljena. Ajmo, idemo si na tamo. Na tamo. Ajmo odavde. Aha. Možemo i odatle i odavde. Da, odatle, odavde. Ja sam tela da idemo na tamo. Pa dobro. Da se miš posao moj omiljeno drvo, da se sećaš? Da, staren omiljeno drvo. Da, ovo tamo moj omiljeno drvo. Ali skinuli su ono, jao, ajde. Da. Ba, znači koja nostalgija, znači ljudi. Ovdje, koliko bre dugo nisam bila. Evo ljulje, posaću na ljulje. Što da snimaš malo mene? Evo. Ovo će da bude najbolji video. Ovo je bilo prelepo, jedno drvo i oslikano i svašta nešto su ga bili ukrasili. Da, ovdje dole su bile kao neki krugovi. Ne, ma sad je prazno. Da, sad je prazno. Tamo ima neki pokušaj sove, ako vidite samo malo da vam zoomiram. Onda posle odzumbiram, molim te. Odzumbiram sad. Čojić. Opa, au, ovo je bio moj prst, ja se izvinjavam, ja sam tako neprofesionalan kamerman. E, ovo je... Ovdje se moja mama, imate sliku, znači na njenom Instagramu ima slika ispred ovog čuda. Moram i ja posle ovdje da se slikam, ja nemam nijednu sliku ovdje. Imamo i nove grafite, da, da, nisi vidjela ti, ja sad vidim tek. Ima i nove, aha, nove grafite imamo. Inače ovdje u tim, da kažem, tim kao kuće, samo tu su bili manji razredi. Da, ovdje su sve bile podeljene, a vidi ovdje za sedenje što su napravili sada. Opa, ja tek sad to vidim prvi put, najs, možda se slikamo. Ovamo preko puta su isto neki učionici i WC-i, isto slikano. Da, to ćemo kasnije. Zatim idemo, ovo je sala ovdje, znači... Čekaj sljedeća zgrada. Ne, u stvari, šta je ovo? To je ništa. To je ništa, to je ne. To se ne sjećam šta je, ali idemo do sale. Ajmo. Idemo do sale za fizičko, znači... Zaboravili smo stalak, izvinite malo. Da, nema veze, uloga, ono što. Evo i salu su sada vidiš u sliku. Da, opa, opa. A i ovamo gdje je tvoja učionica bila su slikali. Da, sad ćemo vidjeti sve. Jedino ko direktore i dalje smor ide su na nastavničke kancelarije. Da, ovdje je sala u kojoj smo najviše bili. Opa, ovdje je bilo... E, ovo je... Ovdje sam ja bila najviše. Tu je njena učionica, da. Tu je samo prostor samo za dva odjeljenja, sad ne znam da li su nešto menjali. I čitaonica, da, to je biblioteka sa čitaonicom i dva odelenja, levo i desno odelenje i pravo biblioteka. Da, ne znam da su dodali još neko. Sarina je bila levo učionica. Da, ja sam bila prvo, a drugo odelenje sa desne strane. Prvo, drugo, kako je desno? Pa to je, ja sam bila, na primjer, eto, peto i jedan, znaš, na primjer, peto i jedan, šesto i jedan, sedmo i osmo i jedan. Ja sam se malo zadihala.
Ovde je glavna kapija koja je sada zaključena i nismo mogli zato odatle. Mi smo bukvalno išli na drugi ulaz. Pa smo zato krenuli od ovog. Da, da. Sad idemo ovde bukvalno ovde bukvalno deo gde... E, to je dalje taj smor što sam vam rekla. Da. Tu je nastavnička kancelarija, ima nekih i učionica, i direktorovo naravno kancelarija. Mene najviše nerviralo, bukvalno mnogo smo se često premeštali iz one naše kućice tamo. I ovde možemo... i preko puta, da, i tamo i ovamo. Da, eto, znači non stop se desilo da se ja izgubim. Malo je prljavo, ne zamerite, ovde verovatno uveče sede klinci. Ovde isto ima klupica. Da, e, ovamo je i to je propalo. Šta? Pa tamo su letnjikovac za sedenje, znaš što je tu bilo, sad je tu propalo, pa su ovamo napravili da, da. Novi, ozidali. E, ovamo su isto učionice i kupatilo, to je kupatilo. Vece i kupatilo, da, tu se redovno kupali. Svaki dan. Jo, za malo da pogine naša Sara Diller. Bože, ja se ne sjećam da je ovo ovako bilo... Pa dobro, da je... propalo godinama. Bog te mazo. Evo, muški i ženski. Da. CV. Female. CV. CV. Mama, znaš što znači CV? CV. Ko sam to? Evo ovde green. Apple, da, da. Tu, pa tu odmah pored. Granny Smith. Najjačo, nema šta, najjačo, mama, najjačo. Bukva, nema šta više da se... Lima, nema više ništa. Pa nema. Nema. Evo za odjevnu špicu ovako, opet ovaj divan grafit. Da, ja idem da se šlikam za thumbnail. I da se ljuljamo, naravno, da, i jajti. Da, i da se slikam i ovde. Tako, da. I da grickamo čips i da snimamo još jedan video, imam i? Još jedan video u planu. Tako da, eto ljudi, ja se nadam da vam se ovaj video svidio. Ako jeste obavezno, šta da rade, mama? Lajkujte, šerujte, subscribeujte se, zato što sam videla da dosta vas me gleda, a nije subscribe-ovano na moj kanal. Sram vas bilo. Da, sram da vas bude, znači, ima da lukujte taj subscribe, inače ima da vam... Znači, zapratite me na društvenim mrežama, imate link dole u opisu, a mi se vidimo u sledećem videu. Sayonara! Ćao, ćao!